Gostin vo naredni od B13 podcast, ki bide Pero Antić, naš pročujen košarkar, legendaren. Pero Antić, on je Duška tamo po Turskoj navlačio na neke prostitutke tamo, pa sam mu pisala preteće poruke, posle mi je bilo žao. Jo, kaži šta je bilo. Pa rekla sam dovoljno više. Pero Antić bil sprovodađija na kurvi u Turska. On je voleo taj život, pa je malo i Duška uvlačio u sve to. Le. Ke go prašame naredната недела, Pero Antić ki bide gostin vo B13 podcast, među drugo da ke prašame za Taman aktivnosti da ga vo Turska. pitaš da mu pustiš ovo što sam rekla. Sve ću da pustim, nemoj da brineš Sljedeći put ti. sam ga videla kad se bacio mi se na haubu. Tebi? Meni. Ja. Bacio mi se na Ti ćeš da ga haubu, razvedeš pevala sad sam... 100%. A on je oženjen, nije se razveo. Razvoj je opet se ženio. A onda ništa. Pa kaži šta je uradio. Ajde, šta je veze, bilo Ništa, prošlo. bacio se na haubu. Kada? Pa pevala sam, ne znam, nekom klubu ovdje u Skoplju, u nekoj sali. Pa je hteo valjda se pozdravi, ja sam rekla vozaču da krene. Još se bacio na haubu da zaustavi valjda auto. Ali sam ja rekla gas, nisam znala da je on, posle sam shvatila. To se desilo. A slušaj se, na kraju da te prašam, Duško je taj prvi koji je napravio takav korak prevare u braku? Da, puno puta. Dobro, to je Duško i Pero. Ali kombinaciji. sve je to juče. Sve je to juče, kao što sam rekla, a mi idemo dalje. Tako je.